Nekada zapuštena i neuređena površina uskoro će biti pretvorena u parking prostor. Uređenje zemljišta pored Obrenovačke crkve u ulici Kralja Petra I deo je redovnih aktivnosti javnog preduzeća za izgradnju Obrenovca planiranih za ovu godinu. Zadatak nam je i ono što sada ispunjavamo da pripremimo parking prostor za sve događaje koji su vezani za crkvu, a ujedno da i pripremimo prostor kada toga nema, da jednostavno naši sugrađani mogu i u ovom delu da parkiraju svoja vozila. Uporedo sa ovim radovima, naredni potez koji se tiče samog parking prostora, a vezan je za crkvu, je uređenje parking prostora u Mislođinu, tačnije ispred samog manastira u Mislođinu. Jednostavno se i tamo pojavila potreba gde masovno subotom i nedeljom naši sugrađani dolaze u posetu tom prelepom manastiru. Tako da jednostavno omogućili smo našim sugrađanima da bezbedno parkiraju svoje vozila i da jednostavno ostavi ih na određeno vreme koliko je to njima potrebno. Ovim projektom opština Obrenovac je na zahtjev naših sugrađana gledala da izađe u susret kako bi poboljšali bezbednost u saobraćaju tokom velikih crkvenih praznika, a i svakodnevno, pogotovo što se preko puta crkve nalazi i škola. Planom javnog preduzeća za izgradnju za narednu godinu predviđeno je asfaltiranje novog parkinga. Onda ćemo u toku svih radova uraditi i prostor, parking prostor preko puta, tačnije ovaj ulaz koji sada postoji prema školskoj sali Prve Obrenovačke škole, gde ćemo na taj način jednostavno omogućiti našim sugrađanima, roditeljima koji dovoze decu na treninge i svima onima koji je potreban taj parking prostor, da jednostavno i na tom prostoru imamo jedno 20 parking mesta, na ovom delu to je sigurno preko 40 parking mesta, tako da jednostavno bezbednost saobraćaja i bezbednost naših sugrađana je uvek u prvom planu i na taj način ćemo omogućiti svima njima da jednostavno bezbedno parkiraju svoje vozila. U sklopu ovog projekta postavljena je javna rasveta na novom parkingu. Ukupna vrednost radova u Obrenovcu i Mislođinu iznosi 1.200.000 dinara.